Da je humanost Novosađana uvek dobrodošla, govori još jedna akcija Fokus udruženja za pomoć deci s vratišta u našem gradu. Znači, u pitanju je obuća, pribor za ličnu higijenu, školski pribor. Takođe higijena je jako važna, lična i kućna, školski pribor, naravno i u novcu ukoliko je to moguće, hrana, konzervisana, slatkiši, dakle sve što misle i što imaju mogućnosti da prilože, toj deci će biti veoma od pomoći. Predsednik udruženja dodaje da je to još jedna u nizu akcija kojom oni pomažu najugroženijim Novosađanima. I prošle godine smo imali nekoliko akcija u kojoj su učestvovali polaznici škole liderstva. Tu su bile akcije sa decom sa posebnim potrebama, zatim sa decom obolelih od teških bolesti, studenti sa invaliditetom, stara lica i ovo je neki nastavak, da kažemo, svega toga. Da podsjetimo, pomoć u garderobi i sredstvima za higijenu možete doneti u prostorije Fokusa u Maksima Gorkog 42 svakog radnog dana od 11 do 17 časova. Kada je reč o humanosti, evo šta kažu naši sugrađani. Ima takvi, a ne svi. Prosto, verovatno, postoji određene ustanove koje mogu da utiču na povećanje, ali mislim da jesu. Pa mislim da su dosta škrti. Da je nekako suviše velika briga o kako danas živeti, kako preživeti, a kamoli kako drugima pomoći. Jeste da postoje ljudi koji su i tekako humani, ali je jako mali broj. Pa ne znam baš. Čini mi se da baš i nisu. Pa meni se čini da jesu humani. Onako, šta da ja znam. Mislim, vidim ponekad da su humani, pošto vidim ljudi sirotinju da sedi i oni daju novac.